Samo mi je sada Marija Petrović. Zdravo, dušo moja. Hvala Bravo. Ti puno na ovom prelepom pozivu i zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da bude naš tvoj gost. Zadovoljstvo je zaista moje. Hvala ti što si došla. Jedva sam čekala da te pozovem i to smo dugo čekale. Ja sam jedva čekala da dođem, da me ugostiš i da uživamo danas naravno zajedno u ovom Hvala. Razgovoru. Hoćemo sigurno zajedno. Kažem ti, jedva sam čekala da te pozovem jer te predstavim mojim gledalcima, pogotovo zato što si u poslednje vreme postala jako poznata na društvenim mrežama. Desilo se nekako, nisam planirala, ali eto, ako možemo tako da kažemo, neka bude da je tako. Molim te, Marija, reci mi kako se to desilo. Je se to desilo preko noći ili je trebalo ipak nekoliko vremena da se to desi? Pa da, trebalo je dosta vremena. Sad mogu i da krenem negde od početka kako sam ja uopšte krenula u sam taj posao, pošto je za mene naravno to preraslo negde i u posao. Zajedno smo se takmičili, jel te, mi iz Srbije. Jeste. 2019. godine, takmičili smo se zajedno i eto, krenuli smo u taj put, zajedno u taj svet modelinga. I naravno, kroz vreme, kroz tih nekih godinu dana, koliko je to sve proteklo i kako je to sve nekako išlo, sam izgradila sebe u tom nekom smislu i modela, radila sam razne kampanje, razne poslove, stekla sam iskustvo, negde sam naučila i kako se to funkcioniše uopšte na društvenim mrežama. I eto, da li je tvoj prvi susret sa modelingom bilo baš tad kad si počela se takmičiš za Miss Srbije? Znači, da, to ti je sami početak. Tad. Eto, tad kad smo se takmičile za Miss Beograda, eto da otkrijemo. Jeste, mi smo se inače... Mislim, vjerovatno znaju, ali eto... Upoznali smo se na takmičenju. Miss Beograda, ja sam prvo pratilja. I eto, kao bile smo zajedno od samog početka. Da. I eto, tada mi je to bilo prvo iskustvo. Da. Divno. I kako si nekako prerasla i počela se baviš sa snimanjem za TikTok? Joj, to je nekako krenulo sve spontano. Aleksandar, svi ga dobro znamo, Mojke poznati, TikToker, mi je pričao, jaoj, super društvena mreža, kao super neka nova stvar, tad je krenuo i karantin prošle godine i krenula sama ta situacija sa koronom. E, moram da kažem da smo svi počeli da snimamo u vreme karantina. Svi, znači, bukvalno. Nisam jedina, je li tako? Nisi jedina. Od dosade smo mi tada krenuli da snimamo, ali ja nisam nekako tada osjećala da treba da nastavim. I stala sam da sa tim. I kada sam sa Aleksandrom pričala kasnije kako je to sve proticalo, mi smo odlučili da ono kao, ajde Maro, pokreni, ti super, znaš da igraš, znaš da pevaš, znaš da plešeš, sve može to da se napravi kao jedan super paket da ti kreneš da snimaš za TikTok. I eto, na nagovor njega ja sam počela da snimam za TikTok. Iako to meni nije bilo nešto primarno, niti sam ja planirala time da se bavim, ali eto, put nas navede na razne strane, pa eto i na taj TikTok. Znači, desilo se sasvim slučajno? Apsolutno slučajno. On te je nagovorio? Nagovorio me i tako me je zezno, sad ću ti kažem. Znači, sad mi je ono ušlo i u krv, boga mi, sad već gledam ja kako to da snimam, šta ja sad da radim nove ideje. Sad se ozbiljno baviš time, baš si se ozbiljno posvetila. Baš, baš, mora i mora tome da se posveti, što čovjek radi generalno u životu, mora da bude posvećen i da radi maksimalno dobro i da bude ono... Ili sve ili ništa, tako ja ovo kažem. Sve to na nekom profesionalnom nivou, da. Jasne. I da bude kako... Kako pronalaziš inspiraciju za snimanje tih videa? Da, evo, ako, pošto sam ja zapratila sve te moje fanpage stranice, meni samo ti videe izlaze, tako da, ako se brinu da li ja to gledam, ja to sve pregledam. Sve ja te vide i šota. Čuli ste. Ali, da, nemojte se brinite, znači sve ja to vidim. I puno sam im zahvala naravno na tome, to su divna deca i mlade devojčice kojima je potreban i neki uzor i idol i ja se nadam da ja zaista jesam ono što je pravo. I eto, pregledam vide, znači nađem neke ideje u smislu od stranih TikTokera, oni se baš bave time isto jako ozbiljno, tako da uglavnom su mi oni inspiracija. I nešto ako ja smislim u hodu ili ako mi padne neka ideja na pamet, ja onda krenem da snimam i samo napravim neke ideje. E, sad si rekla da bi u stvari voljela da si dobar uticaj na tu mlađu generaciju. Da. Kako se pobrineš da to zaista bude ono pravo? Da. Pa neki jasni ciljevi u životu, da budu vredne, da budu radne, znači i momci i devojke, evo sad ja konkretno za devojčice, jer i mi smo devojke, naravno da smo uvek imale neke ženske idole. Tako da, najviše da smo normalne, da se zaista bavimo nečime što je vredno i da nema uopšte nekih granica gde mi sad tu treba da postavljamo naravno neke barijere. Sve se može kad se hoće, a stvarno to zvuči kao kliše, jer dosta ljudi koji nisu kompetentni kažu takve stvari. Ali mislim da sve može da se postigne kada se dovoljno i vredno radi i kada samo otpustiš ono svoje misli u negde tamo univerzum i kreneš da radiš na totalno nekim 10 stvarima i sve ti se polako vraća, onako lagano, lagano i sve dolazi na svoje i uvek taj uspeh dođe sam po sebi
kada si čvrsto posvećen. Slažem se skroz. Malo pre si isto rekla, trudiš se da to sve bude normalno. Da. Šta je danas zapravo normalno? Jer vidimo da su skoro svi počeli da snimaju i za TikTok i za YouTube. I vidimo razne stvari. A šta je danas da normalno? Pa, baš to. Dosta ljudi koji snimaju nemaju niti neku perspektivu u životu. Krenuli su to da snimaju zato što eto, nemaju možda šta pametnije da rade. Mm-hmm. Nemaju nikakvu podlogu šta bi oni u stvari mogli da predstave. Da. Taj neki kvalitet, danas se ljudi bave raznim stvarima, a i relativno šta je danas normalno. Svako ima neku svoju viziju šta je stvari to normalno. To sigurno. I neku svoju percepciju šta je u stvari ispravno. Ali mislim da neka podloga, neka težina koju ti kada dođeš negdje da gostuješ ili šta imaš da kažeš, da li nekoga možeš da posavetuješ, znači da budeš osoba koja je jednostavno ispunjena, koja zna šta radi, koja zna ka kojem cilju ide, mislim da je to eto, najvažnije. Ne ono sad samo raditi nešto, a da bude skroz isprazno i bez ikakve poente. Čisto da bi radio nešto, da. Mislim da to nije kvalitet i da to nije normalno i da to ono po meni nije nešto čime bi se ja bavila i ono šta je meni u stvari približno. A šta ti jeste, na primjer, približno? Da li imaš nekog influencera ili nekog idola na koga si se ugledala? Osim Aleksandra. Da, osim Aleksandra, znaš kao sa njim sam počela. Ali nikoga nisam imala iz tog sveta, bar što se TikToka tiče. Ali kao manekenke su mi bile onako totalno inspirativne. Kad sam bila mala, meni je Naomi Campbell bila ono kao žena panter, ja ću ovako... Kome nije? Ta generacija Naomi Campbell, Evangelista. Znači naše svetske, u stvari svetske manekenke, da kažem i naše, ali najviše te svetske manekenke su mi bile onako inspiracija. Šta bi ja u stvari voljela da budem? Naravno, sad moje mogućnosti su drugačije, mene put naveo na totalno drugu stranu. Da. U odnosu na to što sam željela kada sam bila mala. Ali, eto, to se bar nikad ne zna. Nikad. I naravno, i bogatstvo svega ovoga što živimo jeste da nikad ne znamo šta će da nam se desi. Zapravo jeste, takav je jednostavno život. Apsolutno. U tvojim snimcima stalno vidimo da putuješ, ideš na razna okupljanja, družiš se sa velikim brojem ljudi. Ja kažem, cirkulišeš. Eto, možemo i tako da razumemo. Evo, upravo gledamo tvoje slike sa tvog Instagram profila. To Aleksandar i ja idemo obavezno. Jednom u nedelji se organizujemo. Sad sam htjela da te pitam to, već si mi odgovorila pitanje. Ko te snima, da li to sve namjenski isplanirano, da ideš na neku lokaciju da bi se snimila? Mora biti. Sve? Pa nije baš sve, tu ima dosta nekih stvari koje su totalno spontano nastale. Da. Ali većina toga jeste nastalo u nekom namjenskom smislu. Naprimjer, slikanje za Alme Haljine. Tu smo radili. Divna slika. U jednom restoranu Despacito i oni su bili zaista divni, kako se zove, domaćini. To je bilo neko namjensko slikanje u studiju za jednog fotografa. Sve ih ovim putem pozdravljam, oni su zaista zaslužni za ovo što gledamo sada. Baš mora namjenski da se ode i da se islika. Ja se ovako naravno ne krećem dok još uvijek nije toplo. Naravno. Ali dođem da se islikam jer sam imala na primjer tu vrstu ideje. I sad je to meni bilo zanimljivo. Ovdje smo bili na snimanju spota za našu dragu Andreju. Ona je naša, mislim, DJingom se bavi. Pa smo radili jedan spot za nju u Crnoj Gori, tako smo i otputovali tamo. Ima tu neke puno planova, ali eto, to iz Novog Sada, neka slika, ma tu ima svašta nešto. Stalno idem i cirkulišem i tako, eto, ugrabim priliku i da se slikam, naravno. Bravo. Ali sve je to je negdje deo plana. Jeste, naravno. E sad, mimo ovih slika, snimaš i za TikTok razne situacije. Znači, sada, da li je to sve namjenski? Da, jer vidim da stalno snimaš u nekoj grupi ljudi. Znači, jeste. Se okupljate. Apsolutno, to mora da se dešava jer mi ako se ne okupljamo, ako se ne dogovorimo, mi nikad se nećemo naći ono. Da. Kao, sad, mi se ne družimo puno privatno, ali smo jako bliski u tom smislu. Imamo neka slična razmišljanja, imamo slične hobije. Da li je to društvo, da li su svi tu influenceri? Jesu, većinu slučaja jesu. I to vas je u stvari spojilo? Spojilo, da. Te neke zajedničke stvari koje mi delimo između sebe, to nam je ono kao, obožavamo da pričamo. Mi kad se sastanemo možemo da prekinemo da pričamo o nekim, da ja čekaj daj ovo ćemo sad. Ja nam ne može, pa nećemo stići, ajmo sljedeći put. I onda to tako nekako ide, ali se naravno sastavljamo i snimamo zajedno, prvo zato što imamo zajedničku publiku, dosta dece i mladih ljudi nas prati zajedno tamo. A i jednostavno nam prija da ne snimamo uvijek sami. Naravno, treba da bude dinamičnije. I onda negdje otvaramo nove ideje za neke nove snimke i videe koje pravimo. Sad mi je palo na pamet, da li tu postoji pravo prijateljstvo i kad se ugase kamere? Da, u stvari ja sam nisam kompetentna da to kažem. Vidi, još uvijek se nisam uverila jer to ništa nije toliko dugotrajno. Ja se relativno kratko bavim TikTokom, to je 5 mjeseci unazad, ja sam pre 5 mjeseci počela.
Samo pre 5 meseci? Pre 5 meseci, eto. Jako, jako brzo čovjek napreduje. Mm-hmm. I to je zaista super platforma, eto, ako nekome znači kao savjet da hoće nešto da uradi ili da dobije tu neku, ne kažem, medijsku pažu ili da neku vrstu popularnosti da bi sebe unapredio zarad nekih stvari, naravno zarad više ciljeva, mislim da je super i da se prati taj trend, jer jednostavno dolaze stvari koje će da prerastaju jedne druge. Jedne, znači, sad negde Instagram je isto jako popularan, ali opet se pojavio taj TikTok koji je tu postao već toliko viralan da ljudi se u stvari prebacuju i samo se updateujemo kako vreme prolazi. Mislim da stvarno, ako neko hoće i mladi ljudi trebaju da se updateuju, jednostavno živimo u takvom, u 21. veku smo, jednostavno živimo u takvom vremenu gde moramo da budemo prilagodljivi i fleksibilni maksimalno ako želimo da uspemo u nekom poslu koji je propraćen, naravno, medijski. Jeste. E sad, moje sledeće pitanje je bilo, da li misliš da... ja idem sa teme na temu, sad prelazim, ako šaltam. Slobodno. Izvini, već ako, mi... ako se zvuniš ono kao samo me vrati, slobodno, ako ti još ništa nešto zanima. Ne vredi. Već si mi odgovorila na sledeće pitanje, to je bilo da li ima prednost i mane to što se družiš sa istim ljudima koji se bave istim poslom. Da. Sad si mi rekla koje su prednosti, da li ima mane? Prednosti? Pa mana ja još uvijek nisam videla, ali ako vidim, ja ću ti javiti. Slobodno. Pa mane su možda zato što, eto, nemaš negde onda ni svoju privatnost. Ja, na primjer, evo sad, deca su preslatka, ja ih obožavam. Zaista, mm-hmm. I bavila sam se folklorom dugo i radila sam se decom kao trener. Ovo je to neka isto stvar koja je totalno, eto, meni pala na pamet da kažem, jer sam se time bavila. Volim decu, ali sad ne mogu krajem da prođem, a da me deca... Stvarno. Možemo da se slikamo, daj da snimamo video. Meni to naravno prija, ali nekada ja nisam raspoložena, nekada sam u guži pa ne mogu svima da učinim. Da, naravno. I onda mi bude malo, to je jedino možda kao neka mana da kažeš, da nemaš tu neku dozu opuštenosti, smirenosti. Znaš, privatnosti. Ja stalno sad sam u nekoj ono zbrci ludnici i sad još i sa njima moram da budem okej i onda je to nekada mana, ali ne zamerim, ja to se normalno, svi smo mi to radili kad smo bili mali. Jeste, iskreno jesmo. Zato ih i razumem, da. Ne mogu oni toliko ono da... E sad, kad smo već kod toga, koliko vremena otprilike posvećuješ društvenim mrežama, snimanjem i šta ti je potrebno da bi protekao dan dobro što se tiče snimanja? Da, apsolutno mi je potrebno jedno lepo vreme, jedno sunce, aha. Znači može neki lagani povetarac, čisto da ono bude u kosi, ovako malo vetra, ali lepo vreme, apsolutno. Uh-huh. Mislim da dobre lokacije su jako potrebne za jedan dobar video, dobri snimatelji ili ljudi sa kojima idem da snimam. Naravno. To je potrebno i dobre ideje. I sve to onda se pretoči jedan dobar video. Znači nema nekih ono, sad nekih posebnih pravila. Šta je u stvari dobar video i dosta vremena posvećujem. Kad smo već kod toga, da si me pitala možda na početku, da sam ja ovde bila sad ono kao sa nekim 5000 pratilaca, rekla bi ti, pa ja to jedno nedeljno, meni to super, ja video super, ništa. Ali pošto sad već krećem da se bavim time i to je sad negde na nekom ozbiljnijem nivou nego u početku, mm-hmm. Što je normalno i onda je to dobra stvar. Kad vidiš koliko u stvari napreduješ, ja sam sad gledala baš, evo skačem s teme na temu, gledala sam pre neki dan svoj prvi video i sad ovaj posljednji koji sam stavila. Jel vidiš neku razliku? Naravno, da, to se vidi. U čemu najviše? Pa u osvetljenju, u samim idejama, negde u mojoj opuštenosti pred kamerom. Ja i ovako ja sam opuštena, dobro. Ali dosta sam opuštenija sada nego što sam možda ranije bila. Sad me baš briga onako, dosta se susrećem sa tim komentarima i lošim i lepim. Kakvi su komentari na društvenim mrežama? Da li ima nekih? Hvala Bogu, drago mi je što sve to čujem. Sve dok ima više lepih, to je super. Ali ni ovo da je suprotno mi ne bi bilo, sve to normalno. Ja se u životu sve što mi se desi, prihvatam i to je ono... Samo isfiltriraš. Isfiltriram i otpustim i onako sve to ide nekim svojim tokom. Ali mnogo više lepih i mnogo se raspoložim kada pročitam tako neki lep komentar. Kad mi tako nešto napišu, znači koliko su i oni srećni, podjednako sam toliko i ja srećna kad pročitam nešto. Drago mi je što to čujem. U lepšom dan i ono, kad njima ja odgovorim ili kad oni meni napišu, da. To je sasvim obostrano i baš je onako lep jedan osjećaj. I baš mi je obogatilo to. Koje su ti omiljene lokacije za snimanje? Daj mi neki savjet, može ja počnem TikTok karijeru. Da, vidi, šta god da ti treba, tu sam, znači zovi me da snijemo zajedno. Hoćemo, obavezno. Da ti pomognem naravno u tom početku. Dobre lokacije su u suštini one urbane. Znaš, naravno može nešto da urbano? Se provuče. Pa sad ovaj deo Novi Beograd nije onako totalno urban, znači ima neku svoju priču kao taj malo, ne znam,
freestyle moment ili tako nešto, znači taj neki urbani fazan, to i deca vole da. I to je sad onako nekako i popularno. Ne znam, centar je dosta jako dobar za snimanje videa, jer tu ima puno ljudi, onako sve je tu zanimljivo. Stalno se nešto dešava. Knez Mihajlova, to nam je glavno mesto gde se svi sastavimo, to se svi vidimo međusobno. Pa ne znam šta bi još izvojila. Jesi putovala negde dalje? Mislim, van Srbije ili po Srbiji? Dosta sam ranije putovala, sad i slabije. Putujem i dalje u nekoj manjoj količini i negde bliže. Ali kad sam se bavila folklorom ranije, pre jedno dve godine, pošto sam prestala time da se bavim zbog posla sada. Da. Sam dosta putovala, ne znam, pola Evrope sam proputala sa folklorom i to su takve uspomene, takvi doživljaji, takvo jedno bogatstvo za mozak, za oči, za odmor, za dušu, da je to neverovatno. I eto, to bih izvojila kao ono putovanje kada sam išla baš često, jednom godišnje, ono negde dalje odem sa prijateljima, sa društvom, sa kolegama i ono, skroz opustemo i uživamo. Divno. Sad, na koje mesto? Na koje mjesto bi se rado ponovo vratila? Pa meni je dosta Španija ostavila lep utisak. Ja volim Španije. Tako sunce, more, egzotiku, to neko primorje. Sve što je vezano za more obožavam i za lepo vreme, tako da možda Španija tako je koja mi je onako najpribližnije nekom mom senzibilitetu. Ja ono što volim je to. Eto, može se tako reći. Maro, ja sam te pozvala... Ja kad se pravim pametno. Ne. Ja sam te pozvala iz još jednog razloga. Da. Na TikToku svi spekulišu ko je tvoj dečko. I ja, to je tek priča za sebe. To je priča za sebe. Ali očekivala sam da će me to pitati. Pa znala si. O tome svedoči snimak koji je pre neki dan izašao, pre neko veče to jeste. Puštamo ga trenutno. Juče, tačnije, da. Da vidimo da li se čuje zvuk. Maro, zbunjen sam. Zbunjen sam. Maro, imam jedno pitanje jer stvarno me zanima ko je tvoj dečko, aman? S kim si u vezi? Maro, zbunjen sam. Ja zbunjen, to sam. Zbunjen sam. I ti si zbunjena. E sad, juče je Aleksandar slavio rođendan. Svi spekulišu da si u vezi sa Aleksandrom, zato što se stalno zajedno snimate. Da. To jest Mojke, tako ga znate verovatno sa TikToka. Da. Ja ne sam tu ništa da otkrivam. Vidi, mi smo se dogovorili još na početku da nećemo tu ništa da otkrivamo, da ćete sve onako da ostane neka tajna naša, jel te? Ako već možemo sve da dajemo na tacni, da to bude sve kao javno, bar nešto neka ostane za nas, ali eto, možeš i slobodno njega da pitaš u nekom narednom momentu. Šta on ima da kaže? Ba, iskreno, jako me zanima, nismo se dogovarali pre emisije, tako da mi je jako zanima što će on kaže. Tome ćemo se posle pozabaviti. Otkrije, znaš ka? Neće, možda hoćemo, to mi je cilj. Dobro, zato sam te pozvala. Ovo će biti premijerno. Da.